Država Srbija potpisala je sa Evropskom unijom memorandum o razumevanju o strateškom partnerstvu o održivim sirovinama, lancima proizvodnje baterija i električnim vozilima. Za ekonomske stručnjake, Srbija će ovim dobiti šansu za milijarde evra zarade ili, kako to neki kažu, imamo oko 200 milijardi evra pod zemljom. Za političke analitičare ulogu koju je imao azerbejdžanski gas u osamostaljivanju od ruskog. Za deo ekoloških eksperata životna sredina nema cenu. Zašto je rudarstvo kao jedna od istorijski najvrednijih grana naše industrije pretvoreno u granu koju treba odseći? Pre nego što stavimo kacige i upalimo baterijske lampe ove naše debate, a verujem da nam je svima to prva asocijacija na rudare, zamolit ću predsednika vlade Srbije, Miloša Vučevića, da nam se obrati. Dobro vam svima, hvala lepo, hvala na pozivu. Inspirativna tema, svakako veoma bitna, ali i tema koja vrlo lako može da nas odvede u neki pravac gde ne bi trebali da se krećemo. Ja verujem da nije samo pitanje istorijske utemeljenosti i ukorenjenosti postojanja rudarstva kao privredne grane ili kao dela razvoja naše države još od srednjeg veka pa do danas, nego pitanje pre svega razmišljanja i razumevanja budućih okolnosti i ono što nas čeka u narednom periodu. I naravno, pokušat ću sa vama ovih par minuta, a onda će panelisti mnogo detaljnije i preciznije pričati od mene, da podelim neka razmišljanja, dileme, pitanja sa kojima se i sam suočavam ili o kojima svakodnevno pokušavam da razmišljam i tražeći odgovore. Ovo je tema koja apsolutno zahteva podršku i mora da ima podršku od strane struke, a istovremeno ne može da bude odvojena od politike. Ovo jeste par excellence politička tema, ali politička tema koja mora da bude potkrepljena vrlo snažnim argumentima koje donosi struka i koja mora da da one prave sadržane odgovore da bi se donele prave, rekao bih, ispravne i pravovremene političke odluke. Ja verujem da je rudarstvo grana koja je neophodna Srbiji, ali i ne samo Srbiji. I to ne govorim samo u kontekstu sadašnjih postojećih kapaciteta, nego da razumemo koje komparativne prednosti bi mogli da imamo koristeći prirodne resurse. I siguran sam da je moguć održivi razvoj, odnosno da je moguće koristiti ili razvijati prirodne resurse, a ne ugrožavajući zdravlje građana i čuvajući životnu sredinu. I uopšte ceo koncept zelene tranzicije ili onoga što je Evropska unija definisala kao evropski zeleni dogovor zahteva odgovor na pretpitanje da li je moguća zelena tranzicija, da li je moguć evropski zeleni dogovor, da li je moguće da Evropa dođe do klimatski neutralnog kontinenta do 2050. godine bez korišćenja prirodnih resursa. Da li mi možemo sprovedemo zelenu tranziciju, da ne koristimo rude i minerale, prirodna bogatstva. Da li to automatski isključuje korišćenje prirodnih resursa ili, naprotiv, zahteva korišćenje istih, samo uslovljava korišćenje ili istraživanje, eksploataciju novim tehnologijama, metodologijama, novim pristupom. Ja verujem da smo bliže odgovoru pod B, ako mogu to tako da sada podelim, da nema zelene tranzicije bez korišćenja prirodnih resursa, a prirodne resurse moramo koristiti na taj način da ne ugrožavamo zdravlje građana i prirodnu okolinu ili životnu sredinu. Možda to nekom deluje da mora biti postavljeno u isključivom odnosu ili, ja mislim da mora bude veznik i, da je jedno drugo moguće i održiv razvoj praktično je ima najmanje dve grane. Jedna je ekološko-zdravstvena ili zdravstveno-ekološka, a druga grana je ekonomska. To nisu sukobljene strane i ne bi smeli da budu sukobljene strane. Ne treba da budu sukobljene strane, nego moraju da budu deo iste politike ili istog plana. Tačno je da je rudarstvo od srednjeg veka u Srbiji ukorenjeno, da mi smo država koja je još početkom 15. veka imala zakon o rudarstvu, praktično definisala vrlo precizno sve oblike i tehnologije što se tiče rudarstva. Despot Stefan Lazarević je bio vrlo posvećen tom
poslu i tada je Srbija, pre svega zahvaljujući rudnicima srebra, imala vrlo snažnu ekonomiju, mogla da razvija svoje kapacitete i nakon Kosovske bitke i najezde Otomanske imperije. Naravno, nije moguće izvući potpuno istorijske paralele iz 15. veka i 21. veka, ali rekao bi da to pokazuje da je rudarstvo prisutno i da nije nametnuto spolje ili nije nametnuto u današnjim okolnostima. Srbija bi trebala po meni da iskoristi svoje prirodne resurse, jačajući sve svoje kapacitete, društvene, socijalne kapacitete, jačajući svoje kapacitete u oblasti zdravstva, zaštite životne sredine, celokupne zelene tranzicije, ako hoćete tako definišem, jačajući svoje odbrambene kapacitete i jačajući svoju geopolitičku poziciju. Mislim da su to prednosti za nas. Naravno da budemo dovoljno pametni, strpljivi, racionalni. Ne da budemo poneseni strašću i podelama po raznim osnovama i da propustimo šansu ili, rekao bi pre svega, obavezu koju imamo pred nama, a to je početak pete industrijske revolucije. Predsednik Republike pričao naprednu kratku istorijsku komparaciju pre neki dan. Nismo učestvovali u prvoj industrijskoj revoluciji, u drugoj vrlo kasno, u trećoj nešto kasnije. Ušli u četvrtu, smo nešto agilnije i efikasnije ušli u četvrtu industrijsku revoluciju. Danas peta industrijska revolucija nije pitanje neke daleke budućnosti, nego preko bi pre svega sadašnjeg vremena i razumevanje šta ona donosi. A rekao bi da će pitanje energetske stabilnosti do dobi nezavisnosti biti ključno upravo u tom kontekstu. I svi mi danas trošimo daleko više električne energije. Svi mi želimo da živimo komfornije, ali ne želimo da damo odgovor na pitanja kako da imamo više energije ili kako da proizvedemo više svih onih izvora ili da dođemo do više izvora koje su nam preko neophodne. Od toga da svi imamo bar po jedan mobilni telefon, ali da niko neće rudnike litijuma, od toga da želimo svi bolje puteve, bezbednije, brže, ali da niko ne želi kamenolom, da svi želimo uređene deponije, ali niko ne želi da je baš ta uređena deponija u njegovom komšiluku, nego treba da bude na nekoj drugoj adresi. Iako te savremene deponije deluju kao fabrike, a ne kao smetlišta kakva su, nažalost, do sada prisutne. I mnogo takvih pitanja koje pokazuju, rekao bi, našu kontradiktornost, da ne kažem povremeno, i licemerje. Ja verujem da ćemo u atmosferi razgovora i društvenog dijaloga, a i vaš večerašnji, odnosno današnji panel ili ceo ovaj koncept, jeste deo društvenog razgovora, dijaloga i traženja odgovora na ovo pitanje, doći do pravih odluka, da nećemo propustiti istorijske šanse, da nećemo propustiti pravi put na nekoj raskrsnici koja je pred nama, a to nam se istorijski nemali prvi put dešavalo, i da pre svega vodimo računa o nama. To ne znači da ne poštujemo neke ino partnere, da ne poštujemo kompanije, da ne poštujemo i interese privatnih kompanija da hoće da radi i da zarade. Na nama je kao društvo i državi da pre svega vodimo računa o zaštiti državnih, nacionalnih i narodnih interesa, da vidimo šta je to što je najbolje za nas. A za nas je najbolje i najvažnije da zdravlje građana bude zagarantovano, da čuvamo naše reke, jezera, vodene kapacitete ili kapacitete pijaćih voda, da čuvamo naše livade, šume, gore, planine, ravnice, jer time čuvamo zdravlje građana i naravno da vidimo kako dalje ekonomski se razvijamo. Svi želimo veće plate i penzije. Evo ja dolazim upravo sa razgovora sa jednom grupom sindikalnih organizacija koje svi hoće veće povećanje plata, svi imaju očekivanja da standard raste, ali naravno standard može da raste samo u odnosu na rast ekonomije jedne države, ako želimo da on bude zaista utemeljen. Da bi rasla jedna ekonomija ili ekonomija jedne države, moramo da više prihodujemo, da više stvaramo, prosto da budemo mnogo konkretniji. A to je nemoguće bez, naravno, i korišćenja prirodnih resursa i razumevanja šta znači zelena tranzicija. Idem u zaključak ovog mog kratkog izlaganja. Nadam se da nisam bio preopširan ni predugačak. Nije moguće sprovesti zelenu tranziciju bez korišćenja prirodnih resursa. Zelena tranzicija mora da nas dovede do toga ili da nam podigne te kapacitete, da naučimo da koristimo prirodne resurse upravo u procesu te zelene tranzicije, da nisu isključeni, nego su uslovljeni i usmereni jedni na druge, da je to dvosmerna ulica.
da koristeći prirodne resurse mi možemo podići i nivo ne samo ekonomskog razvoja, nego pre svega zaštite i zdravlja građana i životne sredine i da bez toga je nemoguće da postignemo taj cilj koji je ovaj evropski kontinent negde proklamovao da treba da bude krajni cilj do 2050. godine. Naše procene kao vlade Republike Srbije da ćemo za 8 do 10 godina imamo problem sa električnom energijom u smislu našeg kapaciteta. Možemo se praviti da se to nikad neće desiti, možemo gledamo koliko kome traje mandat, kada su neki naredni izbori i ko će tada biti odgovoran ili neće. Već danas pitanje je da li kasnimo, baš u kontekstu razvoja novih kapaciteta za proizvodnju električne energije. Pričamo svi o obnovljivim izvorima, ali mi moramo da razumemo da nije moguće samo da dobijemo to iz povećanja solarnih panela ili vetroparkova, nego to mora bude izbalansirano. Šta ćemo da radimo kad imamo ovakvu meteorološku situaciju kakvu smo imali prethodnih 2-3 meseca, kada nam je hidrologija na veoma niskim kapacitetima, neobičajno niskim za ovo doba godine, kad smo imali 2,5 meseca suše gotovo, potpuno suše, a da ne ulazim sad u to šta to ostavlja i kakve ostavlja posljedice na poljoprivredu, iz čega i kako ćemo proizvoditi dovoljno električne energije, a svi želimo da su nam mobilni telefoni funkcionalni, da imamo klima uređaje gotovo u svakoj prostoriji, da nam rade espresso aparati, da svaki dan ili svaki godin imamo više uređaja koji zavise od električne energije. I naravno, da nam vazduh bude čistiji i vode zaštićene, što je normalno i prirodno, i rekao bi da je to odraz patriotizma, i te stvari su sasvim racionalne. I ne mogu da razumijem da neko misli da monopolizuje, da neko više voli čist vazduh ili čiste reke od nekog drugog. Rekao bi da svi želimo i razmišljamo o tome, jer bez toga nam nema opstanka i nema života. Zato mislim da treba se priča i o razvoju nuklearne energije u Srbiji. To je čista zelena energija što se mene tiče. Mislim da Srbija bi morala da ubrza te procese, pre svega u smislu struke i traženja odgovora na ta pitanja. A ne treba bežati od naših prirodnih kapaciteta i resursa, samo ih treba pametno, racionalno i odgovorno koristiti, odgovorno prema budućim generacijama. A vrlo je lako i rekao bi prilično jeftino reći mi ništa nećemo, sve ćemo da zatvorimo i svega da se odreknemo, samo ne znamo od čega ćemo onda da imamo struju i čega ćemo da pravimo puteve ili kako će da raste bruto društveni proizvod pa da rastu plate i penzije. To ne možemo još da odgonetnemo, ali da ništa se otprilike ne radi, da se ništa ne pomere, da se ništa ne dira. A ja mislim da ne treba ništa da diramo u smislu uništavanja, nego pravilnog, racionalnog, odmerenog korišćenja, ne remeteći smisao prirodne i prirodnog okruženja. Ako to budemo znali da uradimo kao politički odgovorni narod ili društvo, bit ćemo uspešniji. Pred nama su dva puta, na nama je kao narod ili kao država da donesemo odluke. I ovome mora se razgovara, da se sučele mišljenja, da čujemo različitu argumentaciju, da ne donosimo ishitrene odluke, a da opet ne promašimo raskrsnice životne koje su pred nama, pred Srbijom. Hvala na prilici da vam se obratim. Vrlo jasno još jednom podcrtam, ja sam za razvoj države u smislu korišćenja prirodnih resursa na ispravan, tehnološki, odgovoran način, čuvajući pre svega zdravlje građana i životnu sredinu i verujemo u ono što su Ujedinjene nacije odavno definisale kao održiv razvoj. Održiv razvoj je moguć i on je nužan. Nijedno društvo ne može da opstane ako stagnira. Nemoguće stagnirati, a razvijati se. Čak je nemoguće da opstanete bez napretka. Napredak mora da bude dobro osmišljen, upravo izbalansiran sa svim ovim stvarima i argumentima o kojima sam pokušao da govorim pred vama. Hvala vam na pozivu. Verujem da ćete na panelima koji su pred vama imati dobre razgovore, ćete još više konkretizovati ovo o čemu sam ja pričao. Meni je nešto lakše bilo da pričam načelno,
ali politika i treba da otvori sva ova pitanja ili podpitanja, a struka treba pomogne da se dobiju odgovori. Tako da treba da idemo napred u budućnost, razumejući našu istoriju, poštujući i čuvajući istorijski kontekst i čuvajući Srbiju da je razvijamo u svakom smislu. I u smislu zaštite zdravlja građana, i u smislu zaštite prirode, ali i razvoju i napretku ekonomsku. Hvala lepo. Hvala vam. Rudarstvo u Srbiji, zla sreće ili dar od Boga? Pitanje na koje bar za sada ne znamo tačan odgovor. Da li su rude i kritični minerali razvojna šansa? Da li konačno idemo ispred razvijenog zapada i imamo šta da mu ponudimo? Da li smo od uvek želeli da nam na noge dođe nemački kancelar zbog nečega što mi imamo, a Nemačka nema? Da li je to što imamo moguće iskoristiti na bezbedan način, tako da ne budu ugroženi ni zdravlje, ni ljudski životi, ni životna sredina? Da bismo dobili potrebne odgovore na ova pitanja, potrebno je mišljenje struke i onih koji od nas, običnih smrtnika, znaju više. Zato ću ja danas u okviru prvog panela Rudarstvo u Srbiji, zlo sreće ili dar od Boga, razgovarati sa Sarom Pavko, državnom sekretarkom Ministarstva životne sredine, sa profesorom doktorom Aleksandrom Cvjetićem, redovnim profesorom Rudarsko-geološkog fakulteta i ekspertom za zaštitu životne sredine i sa Vladislavom Marinkovićem, inženjerom hidrogeologije. Dobar dan, hvala vam što govorite na Blic debati. Gospodine Cvjetić, da krenem od vas. Mnogo se poslednjih meseci, poslednjih godina govori o iskopavanju litija, o rudarstvu, mnogo više nego pre. Imali smo rudarstvo u srednjem veku, u 15. veku zakon o rudnicima, ali danas, 6 vekova kasnije, mi postavljamo pitanje da li je rudarstvo potrebno. Zašto i kako smo došli u tu situaciju? Pre svega, hvala na pozivu i da pozdravim, što kaže, vaše goste i slušalce i gledalce. Pravo pitanje na to je, odmah da vam kažem, slojevito je. Ajde malo da se našalimo pa da opustimo kako je to moglo, pa problem je, ja mislim, demokratija. Ne verujem da je despot Stefan pitao nekoga da li hoće i tako dalje. Prosto, ali da se našalimo... To je prestrogo da malo. Jeste, malo je prestrogo, ali da vam kažem, opet, pitao je, doveo je stručnjake, doveo je sase rudare i tako dalje. Da se vratimo na tu demokratiju. Mislim da praktično, pogrešno smo shvatili tu slobodu da svako može da kaže šta hoće, pa posebno da se meša u druge struke. S druge strane, danas, zahvaljujući tehnologijama, imate obilje informacija. Obilje informacija. Prostorne, filtrirane, možete da pročitate i danas svako misli, ako pročita nešto, pročito je 2-3 strane, u dosadi misli da zna struku. I samim tim počinje da donosi neke zaključke iz nekih razloga, nema veze, da li hoće da bude popularan, skuplja glasove i tako dalje. I na sve to treba da dodamo da na početku ove čitave situacije imali smo prilično, da kažemo, malo neodgovorno istupanje naših kolega, da kažemo Srpska akademija nauka i umetnosti, kada je organizovala taj panel. Nažalost, izneto je dosta podataka koji apsolutno tada nisu ni stajali. U tom momentu je bila urađena samo strateška procena uticaja i tu su bili, da kažemo, samo neki delimični podaci na osnovu čega nisu mogli biti doneti za... Izvinjam, za kako to objašnjavate? Zašto bi neko izašao sa nepotpunim podacima u trenutku kada nema dovoljno informacija o projektu? Pa da vam kažem, to je i meni misterija. Apsolutno nije bilo potrebe za tim. Ono što je trebalo uraditi, a koleginica će to i bolje objasniti, samo je trebalo pustiti da taj projekat ide svojim zakonskim tokom u kojem ima više nego dovoljno vremena i da se javnost upozna i da vidi sve što je interesuje, ali na bazi stvarno realnih podataka. Jer tada se u akademiji pojavilo pa kiseline, prskaće se po narodu i tako dalje, zagadiće se, ne znam, toliko vode, zahvata se pola Drine, neće ostati ništa od Drine, da bi na kraju jedan od kolega, praktično čovjek je medicinar, koji je, ja mislim da je profesor Bulat, lepo rekao, opisao je, ok,
te neke činioce i da bi on na kraju rekao da nema dovoljno informacija da bi mogao da kaže praktično stvarno uticaju na zdravlje. E sad, kako on imao dovoljno informacija, a kolege prethodne su toliko imale i znate kako, jednom plasirana informacija, a mislim da je Platon rekao da ljudi više vole da veruju nego da razmišljaju. Pa ako to dođe iz usta autoriteta, jednostavno ušlo je uvo, ljudi su to prihvatili i mislim da je tada počela, ono da kažemo, euforija. A čija je, izvinjam se, odgovornost što informacije dobijamo sa društvenih mreža? Jeste. Čija je to odgovornost? Je li odgovornost struke možda? Što nije glasnije? Vidite, da vam kažem, ovde se stalno provlači struka. Jeste. Praktično možemo da pogledamo iz ugla struke. Međutim, vi morate da shvatite da na to projektu radili su inženjeri. Ja kao inženjer ne mogu da izađem i da vam pričam sa poluinformacijama, da spekulišem. Kod mene je 2 plus 2 uvek 4. I ja kad budem siguran da ono što stojim iza onoga, da ono što sam radio, stvarno mogu da vam prezentujem bez da kod vas izazovem neke sumnje i tako dalje. Ok, vi morate da razmišljate, ali jednostavno dok ne stojim iza tih činjenica, struka ne može da izađe. U tom momentu nije bilo podataka i nije moglo, znači niko od struke nije mogao da izađe da kaže. Ako pogledate o našoj struci, o rudarstvu, o geologiji, u akademiji pričali su, bez da ja kažem, omalovažavam svakako profesorku Đorđević, pričali su hemičar, elektroinženjer i tako dalje. Znači, pustite struku da se bave strukom. Jasno. Gospodine Marinkoviću, vi ste protiv iskopavanja litijuma. Da. Vi ste hidrogeolog. Sigurno imate određene strahove. Koje strahove imate kada je u pitanju iskopavanje ruda i litijuma konkretno? Prvo hoću da kažem da sam ovde ispred Demokratske stranke, ispred resornog odbora, gde veliki broj profesora našeg univerziteta sedi na čelu sa profesorom Banetom Ivančićevićem, koji je jedan od vrhunskih stručnjaka hemičara za ovu problematiku. U razgovoru koji smo imali, znači, došli smo do stvari koje su vrlo, ajde da kažem, zabrinjavajuće. Prvo, pitali ste profesora Cvjetića da li je dobro što je ovo prikazano, odnosno što je prikazana studija pod znacima navoda u takvoj formi koja nije zakonom predviđena. Jeste dobro, ona je prikazana da bi se jednost kao jedan vrsta probnog balona, da se vidi kako će da se reaguje, odnosno kako će građanstvo da reaguje. Međutim, u toj studiji ima niz podataka koji su dati, koji ukazuju na to da tamo već postoji problem. I meni je neobično drago što je gospođa iz ministarstva ovde, jer verujem da će nam ona večeras objasniti šta je ministarstvo preduzelo po tom pitanju. Znači, oni su u svojoj studiji već pokazali da postoje zagađenja u toj zoni, znači zoni reke Korenite, vrlo neobično, duž samog toka reke i da ta zagađenja prelaze remediocione vrednosti, odnosno vrednosti po kojima država insistira da dođe do prečišćavanja te zone. Kako je došlo do toga, znači to treba tek da se vidi. Međutim, ono što je indikativno je to da se nama vodna tela koja se nalaze nizvodno od reke Jadar, odnosno reke Drine, počinju da nam se javlja arsen u njima. Znači, mi do sada recimo u Batrovcima na piezometru koji se osmatra od strane države, znači počinjemo da dobijamo arsen. Znači, do 2018. ga nije bilo, 2019. se pojavljuje arsen. Profesor Cvjetić je naravno mene da ispravi i da kaže da su to istraživanja koje su izvedena pre nego što je rudnik počeo da radi. Tako je, on je potpuno u pravu, ali je veliki problem što je tamo izbušeno 600 istražnih bušotina, od kojih preko 100, znači za potrebe hidrogeoloških istraživanja, i niko od nas ne zna gde je voda iz tih bušotina završila. Mi možemo po slikama da vidimo da ona curi iz piezometra, a da li curi u aluvion, znači tu zonu oko reke Korenite i Jadra, to trenutno nije istraženo. Ja pretpostavljam da će ministarstvo u tom pravcu delovati i videti šta se tu dešava i ko je dovoljno. Gospođo, kako hoće li ministarstvo delovati? Pre svega, hvala na pozivu. Prvo da kažem da ono što je izneo profesor Cvjetić, apsolutno sam saglasna u kontekstu dezinformisanja i mešanja određenih specijalizovanih uskih grana struka, tako da apsolutno sam saglasna sa onim što ste izneli. Što se tiče ovoga što ste vi rekli, mogu odmah da vam kažem šta je država preduzela. Zna se odakle je zagađenje. Posledica zagađenja o kom vi pričate u čitavom tom kraju je posledica vremenske neprilike, velike poplave koje se naši građani sećaju 2014. godine, kada je na tom području došlo do pucanja brane tadašnjeg rudnika pod nazivom Stolice, gde se velika količina antimona, ali i arsena,
kolokvijalno rečeno, razdila u tom području iznad, naravno, graničnih vrednosti koje su opteretile čitavo to područje. Ono što je država preduzela tada, 2016. godine, uloženo je 219 miliona dinara i Institut za vodoprivredu Jaroslav Černi je uradio prvu fazu sanacije, odnosno zaštite te brane i daljeg rasipanja tog zagađenja u čitavom tom kraju. Da bi to bilo jasnije gledaocima, ja bih sad samo pročitala šta to podrazumeva. Prevezeno je preko 80.000 metara kubnih jalovine flotacijskog mulja, tada još 2016. godine. Zaštićene su površine sa oko 11.000 metara kubnih gline i 17.000 metara kubne kamena. Urađeno je 458 metara armirano betonskog kanala i preko 80 kaskada, 6 umirajućih bazena, 360 metara betonskog kanala itd. itd. Taložnici, bujične pregrade, isparivač od oko 48 tona, čiji je zadatak da zagreva vodu u taložniku da ona ne bi isparavala. Znači, 2016. je država odgovorila na elementarnu nepogodu koja je dovela do jako negativnog uticaja i akcidenta o kom vi govorite. On danas, posle 10 godina, i dalje u tom području je prisutan, odnosno ako pričamo o arsenu. Ali profesor koga ste pomenuli, Jovan Čičević, koji je hemičar, sigurno zna, ne znam da li vam je to spomenuo, koja god tehnika sada u ovom momentu da se primeni posle 10 godina, vi ne možete da ispravite da te koncentracije u zemljištu budu ispod remedijacionih vrednosti. Ono što je ministarstvo dodatno uradilo je da smo prošle godine izvršili ispitivanje uticaja zagađenja baš ovog područja od strane Instituta za zemljište. Izveštaj možete videti na našem sajtu ministarstva, gde je jedan od zaključaka ono što zna profesor, znate vi, sigurno sam profesora i vi, a to je da u narednom periodu će se raditi na konkretnim merama koje se tiču rekultivacije, odnosno korišćenja više gline i zeolita od strane da kažem, i poljoprivrednih zemljišta koje su u tom okolnom delu i građana, ali sama remedijacija je nemoguće odraditi posle 10 godina. Mi ćemo nastaviti, već smo planirali u budžetu za 25. godinu, da nastavimo sa projektom ispitivanjem na više uzoraka, jer smo ovaj put imali samo 25 uzoraka, to je jako veliko područje. Vrlo je teško da vi kažete gde ćete mapirati i pilotirati u odnosu na tako velike područje koje je zagađeno, šta treba da se radi prvo u smislu rekultivacije. Tako da nastavljamo u tom smislu da bismo znali gde je najbolje da krenemo posle sa projektima remedijacije i ostavili smo za to sredstva. Jeste li zadovoljni odgovorom? Jer se sad bar malo mirnije. Naravno da ne. Rudnik Stolice je rudnik antimona. Gde je zagađenje antimonom? Znači, mi imamo ovde zagađenje arsenom. Znači, ja ponavljam da se ono pojavilo u Batrovcima. Znači, to je 20 km, 15-20 km udaljeno od toga. I ono se dalje širi. Nisam siguran da su sprovedena na adekvatan način istraživanja, zato što i u studiji sami znači, oni koji su pisali studiju, navode da nisu na adekvatan način istražili hidrogeološke funkcije stena tamo. Tako da me je jako strah šta se tu zaista dešava. Tako da, ovim divnim objašnjenjem mi koleginica nije ni malo smanjila strah. I zaista ne znam gde je antimon. Jer vi imate studije neke na koje se pozivate sad dok ja se pozivam, znači, isključivo na ono što je objavljeno, znači, na sajtu Rio Tinta, odnosno na sajtu Rio Save. Znači, oni su objavili, osim ove studije, oni imaju niz drugih objavljenih dokumenata koji ukazuju na još nekih stvari o kojima ćemo, nadam se, pričati tokom emisije. Ako smijem samo da dopunim, jeste ovo rudnik antimona, ali jalovište je bilo prepuno teških metala kao što je olovo, kadmijum, cink, arsen. Kojih nema. Znači, ima samo arsena. Ja vas pozivam da pogledate izveštaj Instituta za zemljište koji se nalazi na sajtu našeg ministarstva. Javno je dostupan svima. Vidjet ćete koji su uzorci na kojim lokalitetima u odnosu na Kosteničku reku, Korenitu i Jadar uzeti i naravno kako se odvajala uzorkovanje u odnosu na Stolice, to je manja koncentracija. Radilo se na nekoliko različitih biljnih kultura, između ostalo i na nekim travama, tako da možete da vidite tačno za sve ove teške metale koje sam navela šta je rezultat, tako da ih ima. Još jedna stvar je vrlo bitna da gospođa Pavko obrati pažnju kada bude, znači, analizirala sve to, da je uzvodno od reke Korenite, znači uzvodno od lokacije istraživanja, da su koncentracije arsena manje nego nizvodno, što je vrlo indikativno.
Znači, to sve što pričam, znači, piše u studiji. Jasno. Da vratimo priču na temu. Profesor Cvjetić, vi ste profesor Rudarskog geološkog fakulteta, stručnjak za zaštitu životne sredine i sad neko ko gleda rekao bi niko bolje od njega ovo ne zna. Vi podržavate iskopavanje kritičnih sirovina i litijuma, a zašto? Ajde, odmah se ogradim ono ekspert. Danas to svi vole da su eksperti. Ja sam pre svega završio ono rudarstvo, pa što kaže silom prilika, rudarstvo nije popularno nigde, pa smo otvorili studijski program i onda, da kažemo, krenuli smo još 2004. da se bavimo tim studijama procene ja i kolega Lilić, koji je praktično i šef katedri. E sad, praktično da se vratim na vaše. Da, ako moram kratak odgovor, da, ja podržavam. Znate šta? Radio sam na studiji. Radio sam i na feasibility studiji i na studiji procene uticaja. Praktično, ono što znam i šta je sve urađeno, kako bi ja izgledao sada u očima da sam nešto radio, a sada kažem da to ne valja. Znači, ja iza onoga što sam radio, a garantujem i moje kolege, u toj studiji, što u feasibility, što u studiji procene, primenjeno je sve što se trenutno u svetu zna za takve objekte, za takve eventualno, da kažemo, procene rizika i tako dalje. I ja sam gotovo siguran da što se tiče podzemne eksploatacije i tako dalje, apsolutno može da se sprovede. Ja se slažem s kolegom da postoje određeni rizici. Pardon, i juče koji je gledao i profesor Stevanović, koji je inače i profesor od kolege, praktično izneo je određene stvari i tako dalje. Bojazan uvek postoji. Da se razumemo, ljudi vole često da kažu nema rizika. Ljudi koji se bave time, ne postoji da nema rizika. Nego je rizik prihvatljiv ili nije prihvatljiv. U ovom slučaju je, ukoliko se sve sprovede kako je projektovano, apsolutno je rizik prihvatljiv. Znači, zaključci te studije su da litijum treba iskopavati, treba ući u taj projekt. Evo ovako, sam da vam kažem nešto. Znači, tu kad, pazite, i svuda u svetu, mi struka, inženjeri, mi treba da kažemo, kolega to zna, ležište je nađeno, mi treba da kažemo da li može da se iskopa i pod kakvim uslovima. I tu se završava naše. Mi kažemo da može, tom metodologijom, tom tehnologijom i tu se završava. Da li će rudnik zaživeti? Pazite, to svuda u svetu, imam i kolege koji su otišli preko, završavaju, možda ste videli one skraćenice MBA, Master of Business Administration, svi inženjeri to završavaju, jer dalje preuzimaju praktično ekonomisti i tako dalje. Da li će se to ovo iskopavati? To sa stvarno zavisi od države, cost-benefit analiza. Ono što struka kaže, sa tehničke strane, inženjerske strane, projekat može da se realizuje. Gospođo Pavkov, šta država kaže? Projekat može da se realizuje, ali je nekako utisak da dok traju ovi protesti, dok cijela ova priča traje, Ministarstvo životne sredine se jedva oglašava. Ministarstvo zaštite životne sredine se oglašava pravovremeno i u skladu sa svojom nadležnošću. I to smo i potvrdili 17. septembra, odnosno juče, kada smo u skladu sa procedurama kako nalaže zakon o proceni uticaja, objavili prvi dokument koji smo vratili kompanije Rio Tinto na dopunu, to moram da napomenem, a to je prvi dokument u nizu, zahtev za određivanje obima i sadržaja, odnosno smernica za kompaniju šta sve treba od kvalitativnih, kvantitativnih podataka, opisa tehnologija, svih objekata, narativnog opisa i sve ono što je definisano pravilnikom da jedna studija sadrži. Taj dokument zajedno sa studijom izvodljivosti, odnosno izvodom iz studije izvodljivosti, koji je pandam na osnovu čega građani mogu i da komentarišu da li je zahtev u redu ili nije i sve što je gospodin i govorio može da bude poslato ili u vidu komentara, mišljenja ili da se izvrši direktno javni uvid, to je jako važno da kažem, da može svako ko je zainteresovan da dođe ili u prostorije Ministarstva zaštite životne sredine ili u Loznicu i u Krupanj gde može direktno svakog radnog dana od 11 do 2 da izvrši uvid u dokumentaciju. I ja zato pozivam sve koji imaju bilo kako... Znači, mislite na građane? Mislim apsolutno nas zainteresovanu javnost, građane, akademsku zajednicu. Koliko je građana dolazilo? Koliko se ljudi raspituju? Niko do sada nije došao i to je nešto što sam htela da napomenem i hvala što ste to pitali. Mi smo, znači, juče
zvanično pokrenuli postupak javnog uvida. Ni juče, ni danas, tokom trajanja javnog uvida, ni u ministarstvu, ni u Loznici, ni u Krupnju, niko fizički nije došao da izvrši uvid. Tako da molim građane, molim akademsku zajednicu, stručnu javnost, političke subjekte, lokalno građanstvo da izvrši uvid i da sve što misli da treba da bude dopunjeno, izmenjeno, da ima podatke koje nema pravno lice koje se zove Rio Tinto ili rudarsko-inženjerska struka dostavi Ministarstvu zaštite životne sredine. Da li biste vi prihvatili takvu vrstu razgovora? Naravno, ali... Ne utisak je da i ljudi, političari i aktivisti izbegavaju tu vrstu dijaloga? Takav dijalog ne treba izbegavati. Problem je s kim vodite takav dijalog. Znači, mi smo promašili jedan vrlo bitan aspekt ovog projekta. Znači, krenuli smo možda od kraja, trebali smo možda da krenemo od početka. A to je od ekonomskog dela ovog projekta, odnosno uopšte ekonomske isplativosti i eksploatacije litijuma. Javnost je upoznata, što kaže profesor Cvjetić, tako ad hoc, jel, šta se dešava i kako. U tom ležištu, odnosno u samom jadaritu, po najmanje ima litijuma. Znači, ima mnogo više bora. Zatim, po analizama koje su dali ljudi iz Rio Tinta i koje mogu da se skinu sa njihovog sajta, tamo postoje lantanoidi. Lantanoidi su retke zemlje, znači nešto što je vrlo, vrlo neobično i vrlo teško naći danas u geologiji i eksploataciji. Sama cena litijuma koja drastično pada u poslednje vreme, da ne ulazimo zašto pada, nebitno je, jer se ne bavimo time, možemo samo da konstatujemo da pada, ne opravdava uopšte eksploataciju Rio Tinta tog rudnika. Znači, ne opravdava otvaranje tog rudnika, što je opet njihov problem. Ako tako pada cena, koji je onda interes Evrope? A svi gledaju, svi su oči otvorili i gledaju kako, u Srbiju. Znate kako, Evropa je u ozbiljnom problemu. Kao što smo i mi u ozbiljnom problemu, kao što je ceo svet u ozbiljnom problemu. Evropa je ostala bez sirovina i ostala je bez energenata. Ostala je sa vlastima koje više nisu demokratske. Vama je bio ovde kod nas i gospodin Scholz, bio i gospodin Macron, ljudi koji su očigledno završili svoje političke karijere. Ako pogledate rezultate njihovih prethodnih izbora, vidjet ćete da su oni došli ovde da bi podigli svoj rejting, a ne zato da bi nam nešto pomogli. I mene kao građanina ove zemlje ne interesuje šta se dešava u drugim zemljama. Mene interesuje samo moja zemlja. Te ne vidim ekonomski razlog za to da bilo koja strana kompanija vrši bilo kakvu eksploataciju kod nas. Jer je naša rudna renta 5%. Znači, za sve to što oni budu zaradili, našoj zemlji će ostati 5%. Moj divni profesor koji je bio juče i objašnjavao to, objasnio je da je to otprilike 9 km autoputa godišnje. Za te pare uništiti takav krajolik i raseliti te ljude iz Loznice, pa ja ne bih komentarisao. Znači, to su toliko mali novci da to smeš. Ovo je malo, ja ne znam gde to piše, da raselimo ljude iz Loznice. Znači, pazite, u papirima se pominje, profesorka Đorđević, 20.000. Znači, treba da se raseli oko 1.500 ljudi. Drugo što kolega kaže, iseli se Loznica. Zašto bi se Loznica selila koja je, da ne lažem, 12 km daleko? Apsolutno to ne stoji. S druge strane, mi stalno vičemo samo 5%. Rudna renta je praktično dodatni prihod, da kažemo, zajednice. Međutim, ako pogledate ta neka procena, šta bi to moglo značiti? To bi moglo značiti 20.000 novih radnih mesta, milione drugih investicija. Ne možemo mi samo gledati tih 5% koliko je... Dakle, govorimo o lancu vrednosti, tako, o tome da se litijum ovde to, i da mi uđemo u neki lanac vrednosti, da, što će zahtevati, da kažemo, neke procene 20.000 radnih mesta puta 3 člana porodice, 60.000 ljudi. Znači, praktično, a da ne pričamo osnovu za razvoj, da kažemo, i sofisticirane baterije, pa kasnije, daj Bože, električne automobile i tako dalje, odnosno da uđemo u taj voz. Jer dosta smo kroz istoriju praktično nešto uvek mudrovali, kaslili i nekako na kraju, onda ćemo na kraju opet kupovati te električne automobile i tako dalje i tako dalje. Tako da se sa ovim nekim stvarima svedeno samo na brojke, 5% za običnog čoveka, šta sad znači, možemo 5, s druge strane kolega sigurno zna za te, da kažemo, integrisane projekte, otprilike to je opet renta veća nego praktično u Australiji, veća nego u nekim susjednim zemljama kod nas. Tako da vam kažem, pričati iz ugla
samo od onog njihovog prihoda mi ćemo uzeti 5% i ajde zdravo, mi sad ne vidimo Rio Tinto. Ovo zvuči kao više od tih 9 km autoputa koje ste pominjali. Da vam kažem, mnogo više, mnogo više, jer ne bi se ja složio, posmatrate samo 5% i šta, nemamo ništa. Gde su porezi, gde su zapošljavanje, znači tu će okolna industrija morati da servisira, morat će da proizvodi hranu za te radnike, morat će repromaterijal, pa neće valjda oni dovoziti repromaterijal iz Amerike i tako dalje. Tako da, ok, nisam ekonomista, ali ne bi ipak tako, znate kako, cifru ispalite 5%, to je veliko. Pogledajte zemlje u okolini, pogledajte u Australiji pa ćete vidjeti. Tako da ja ipak bi nekako da se držimo mi projekta i struke, a 5% vidjet ćemo da li je to mnogo ili malo. Vi sumnjate da će taj lanac vrednosti biti zatvoren kada govorite o tih 5% i o 9 km autoputa? Evo ovako stoje stvari. Znači, kada je pisan dokument, u dokumentu je jasno stavljen broj radnika. Znači, Rio Tinto je stavio koliko radnika će zaposliti, to je 526 radnika. Profesor pričao o lancu. Znači, hiljadu i nešto radnika kad pogledate. Piše 526. Sad, da li su pogrešili, ne znam. Znači, to piše kod njih u dokumentima. Za 526 radnika i rudu koja se neće ovde proizvoditi litijum, odavde će se izvoziti koncentrat rude. Ja se izvinjam. A zašto mislim? Ne, ja se izvinjam što prekidam. Zato što je takva praksa do sada. Ja bih samo voleo da ono da spomenem, kad god mi koji pričamo za projekat, mi smo u obavezi, stalno se branimo, a svi koji iznose suprotno, jednostavno ispali to i to je to. Da na osnovu čega tvrdite da se ovde neće proizvoditi litijum? Znači, ja ću zamoliti ovako, prvo da objasnim profesoru Cvetiću o čemu se radi. Profesor Cvetić svo vreme priča o rudarstvu i o tome da će taj rudnik biti bezopasan. I donekle možemo da se složimo s profesorom, ukoliko se izračunaju količine voda koje će biti izbačene iz tih rudnih okana, koje nisu na adekvatan način izračunate, to će zaista biti manje više bezopasno. Onog trenutka kada te stotine hiljada tona rude izađu napolje i kada bude počeo da se pravi koncentrat, e, tada će da dođe do problema. A za to profesor Cvjetić nije pričao. Znači, takođe... Kakvog problema? Doći će do problema, znači, gde će prvo ta ruda da se deponuje. Zatim, gde će da bude fabrika koja će proizvoditi koncentrat, jer oni su i to predvideli ovim projektom i predvideli su, naravno, jalovište gde će ono što bude ostalo od prerade rude biti odloženo za narednih godina, koliko nas bude bilo ovde, ili tako? Tako da, taj lanac o kome profesor Cvjetić priča nije napravljen ni od strane drugih kompanija koje ovde vrše eksploataciju. Već se izvozi koncentrat. Znači, mi ne proizvodimo ovde ništa. Znači, nama se izvozi koncentrovana ruda. I to je najprljaviji deo, i to je najprljaviji deo postupka dobijanja. Znači, taj deo je najprljaviji deo postupka dobijanja. Čisto da koncentrisanje rude. Znači, osim toga, vrlo je bitno naglasiti da se to isto dešava i u drugim zemljama. Australija takođe izvozi koncentrat. Sad su skoro počeli da prave fabrike koje će da prerađaju litijum. Hoće li Srbija izvoziti koncentrat ili će proizvodnja i sve biti ovde? Ministarstvo zaštite životne sredine se bavi pitanjem preventive, odnosno definisanjem svih neophodnih mera kojima možemo da ublažimo uticaj na životnu sredinu. Jako je važno da napravimo distinkciju između zagađenja i uticaja. Trudit ćemo se da nema nikakvog zagađenja, a da je uticaj sveden na minimum. To je važno da građani razumeju. Gospodine Marinković, ja vas zaista pozivam, pošto mislim da je važno to što ste istakli u prethodnom izlaganju, rekli ste da nisu adekvatno izračunate količine. Da dostavite... Podzemnih voda koje će biti... Tako je, podzemnih voda koje će biti korišćene u čitavom postupu. Ne korišćene, izvađene iz okana u... Korišćene, izvađene, one se koriste u tom sistemu kako sam ja čitala u studiji izvodljivosti. Da dostavite te podatke, odnosno indicije tačno gde, u kom delu izvoda studije izvodljivosti, to nije dobro izračunato i na osnovu čega da Ministarstvo zaštite životne sredine uzme taj komentar sa punom odgovornošću i vidi, preispita da li je potrebno da kompanija dostavi dopunu u tom segmentu koji se tiče proračuna. To nam je izuzetno značajno. Evo, to ćemo odmah da rešimo. Odlično. Znači, kada budete čitali studiju, slagaću vas, ali mislim da je strana 463, jasno je stavljeno do znanja. Koju studiju, pardon? Ovu koju je Rio Tinto predstavio. Ali ta studija nije u proceduri. Ja sad pričam samo u prvom dokumentu koji je formalno pravno u proceduri. Znači, ovo o čemu mi pričamo je ono što je dostupno javnosti do sada bilo.
Znači, a dostupno javnosti je do sada bilo ono što je Rio Tinto prezentovao nama. I u toj prezentaciji koju je dao, znači tri knjige ima, u jednoj od njih navodi to da znači hidraulički nisu izučeni rasadne zone, dobro, te da oni ne mogu da garantuju kakve će količine voda biti. Dobro. Znači onog trenutka kada budu bile izračunate rasadne zone i kad se bude valorizovalo koliko raseda tamo ima, vi ćete dobiti značajno veću količinu vode. Naravno, to možemo i računski da dokažemo ako je sad do toga došlo. Ali pošto to nije moj posao, ja nisam plaćen za to, dovoljno je samo činjenica da pogledate šta piše tamo i na koji način je obrađivač to obradio i da vam bude jasno da to nije kako treba. Jako je važno samo da oni koji su uzimali u razmatranje detaljno kao vi dokumenta, jer ih ja ne bih nazvala studijama, dokumenta koje se nalaze na stranici jednog pravnog lica jedne u nizu kompanija, jer moram sad da istaknem da bi građani razumeli koliko je proces procene uticaja sveobuhvatan i kompleksan. Mi trenutno u ovom momentu imamo 12 zahteva za obim i sadržaj za različite projekte, ne u rudarstvu, u svim granama u Srbiji i 16 postupaka davanja saglasnosti na studiju procene uticaja. Samo za Beogradski metro, primera radi, 3 godine je trajala iteracija sa kompanijom koja je podnela zahtev da bi dobili saglasnost na studiju procjene uticaja za prvu fazu. Ja razumem da ste se vi detaljno pozabavili dokumentom koji nije formalno pravno ušao u proceduru, ali pozivam vas da isto tako, kad budete imali vremena, preispitate i dokument koji je sad formalno pravno na snazi, a koji je predmet rada profesora, a to je izvod iz studije izvodljivosti, koji obuhvata i podatke koji se tiču proračuna. Čak i u zahtevu, pa čak i u zahtevu za obim i sadržaj. U redu, ali zahtev je proizašao iz izvoda, tako da i zahtev i izvod su dostupni svim građanima i na sajtu i u ova tri lokaliteta što sam rekla, Loznica, Krupanj i Ministarstvo. Da vidimo, zadnjih 2 dana. Zadnjih 2 dana po proceduri. Znači ja pričam po proceduri zato što je to ono što je odgovorno od strane države da pričamo po proceduri. Ne možemo da pričamo paušalno, ne možemo da pričamo o dezinformisanim potencijalnim nekim činjenicama koje smo čuli. Ne bi da diskriminišem nikoga da li je to organizovano u akademskoj sferi ili nije, ali možemo da komentarišemo od onog momenta što i radimo kada je formalno pravno ušlo u proceduru. Gospodine Ćeliću, hteli ste da replicirate, gospodine Markoviću? Da, upravo kad pričamo tako o podzemnim vodama, meni se sviđa ovo što je koleginica Sara rekla, da upravo takvi ljudi trebaju. Ako je uočeno nešto, a to su modele su radili njegove kolege. Znači, ja nemam ni jedan razlog da sumnjam. Kolega stvarno dobro zna. Prosto za ljude da objasnimo šta su rasedi, određene deformacije u tlu koje praktično dovode do toga da sad vam, da kažemo, neki sloj nije konstantan, nego praktično došlo je do smicanja. To su rasedi i oni su u rudarstvu uvek prepoznati, mogu da budu opasna mesta i tako dalje. Da ne bi sad ljude zamarali tim. Ja se slažem da se dostavi. Ovde su prepoznati rasedi i kolega to dobro zna. I piše to što je napisao, jer su prepoznati oni osnovni rasedi, najveći. Ne možete da uzmete svaki, znači prepoznati su najveće. S druge strane, to što on priča, isto tako zna da je dole voda pod pritiskom. Da ti rasedi propuštaju vodu, ta voda ne bi bila pod pritiskom. Ali tu sad možemo da pričamo. Prosto, meni se sviđa da najzad neko iz struke je pročitao dokument i svake sugestije, bez obzira da li je za projekat ili ne, nadam se samo da nije maliciozno, da podnese ministarstvu i nama će dobro doći, jer kolega je iz oblasti hidrogeologije, znači može da nam doprinose samo da se još poboljša praktično. Evo, vi možete predloge da dostavite, pa da kroz neko vreme ponovo sednemo i da vidimo da li ste bar malo približili stavove ili da li je neko odustao od svojih. Teško da ćemo odustati od stavova koje imamo i svega ovoga što smo do sad izneli. Vrlo je teško, ja bih bio jako srećen kada bi naša država eksploatisala litijum kao naša država. Kao što sam jako srećen što sam dugi niz godina radio za elektroprivredu gde se vrše eksploatacije. Znači, vama je problem ko eksploatiše u stvari, a ne eksploatisanje kao tako. Problem u tome što to nije opšte dobro. Znači, vi imate nešto što je opšte dobro i nešto što pripada ovom narodu. I to prodajete kao Ali Begovu slamu. To je ono što je problem. Znači, to je ono što je problem, to je jedna stvar. Druga stvar koja je jako problematična kod nas, nažalost, takva je situacija, u takvoj smo situaciji, to je da mi jako malo imamo ljudi koji mogu da provere šta se dešava na terenu. Znači, imamo relativno malo inspektora. Ministarstvo rudarstva i energetike ima jako mali broj inspektora
Znači, na 100 i nešto, skoro 200 istražnih radova, koji se, odnosno istražnih prava koje su izdata, ja mislim da ima 5 ili 6 ljudi koji se bave tim poslom. Oni fizički ne mogu da stignu da provere šta se dešava. Znači, jako veliki problem. I u tim takvim problemima davati stranom investitoru da eksploatiše nešto što je vaše, ja naglašavam i dalje za 5%. Mislim, zakon je jasan. Mi sad možemo da pričamo da je to više ili manje, da će da postoji lanac ili ovo ili ono. Hoćete da mi pokažete jedan rudnik na kojem postoji lanac? Znači, nema. Ima rudari koji rade i to je to. Imamo li luksus da se odreknemo toga? Ne, mi ne treba da se... Mi kao mala siromašna zemlja... Da se odreknemo milijarde o kojima se govori. Molim vas, prvo nisu milijarde uopšte u pitanju. To je prva stvar. Druga stvar, ne, mi ne treba da se odreknemo toga. Upravo ovaj način koji sada radimo, znači ovo što dozvoljavamo stranom investitoru da eksploatiše naše mineralne sirovine, u stvari predstavlja odricanje od toga. Mi treba u jednom trenutku kada taj litijum zaista bude bio interesantan, jer neke studije pokazuju da će litijum u narednom periodu biti mnogo dragoceniji nego što je danas. Da ne ulazimo u to. Malo pre ste rekli da pada cena, sad mi to nije. Cena u ovom trenutku pada, ali se očekuje za 20-30 godina da će litijum imati neku novu svrhu za koju će biti korišćen. Znači, litijum je u stvari i počeo da se pravi da bi se koristio u nuklearnoj fisiji. Vrlo je nestabilan element i ovog trenutka vidimo da se nešto dešava i da prestaje da se koristi. Da ne ulazimo zašto i kako, mislim, to nije bitno. Znači, vidimo da i Tesla počinje da naručuje natrijumske baterije. Zašto, ne znam, ne bih ulazio u to. Ja se izvinjam. Reste. Ne, pa mislim, pazite. Ali suština ovako, svega, gde ste da pročitali samo, da Tesla poručuje... Samo da završim. Znači, ajde, nema problema. Jasno stoji, ja čitam i novine, osim studija. E, toga si dobro. Da. Vrlo je važno da sačuvamo resurs za nas. Onog trenutka kada Srbija eksploatiše nešto, ona i dalje plaća rudnu rentu, ali ona vrednost ostaje u ovoj zemlji i to je taj lanac o kome mi pričamo. Možemo da pričamo o lancu uglja koji imamo. Onog trenutka kad date stranom investitoru, zašto bi on pravio lanac? Njega to ne interesuje. Evo ovako, čisto radi vaših slušalaca, da objasnimo istraživanje, jer vidim da se to stalno provlači da je došao tamo neki neprijatelj, on će da uzme to da otkopa. Evo ovako, kompanija Rio Tinto 2004. dolazi ovde, u stvari tražeći borne minerale. Posreći im se nađu borne minerale i nađu ležište litijuma. Do tada nije nigde našao ovaj taj mineral i dobio je, da kažemo, lepo ime jadarit. Svi smo vikali, wow, evo ga naš kriptonit, kao Superman. I da objasnimo ljudima, znači vi u jednoj državi imate, a kolega to zna, imate osnovna geološka istraživanja, imate primenjeni geološki. Osnovna radi država. Mi imamo Zavod za geološka istraživanja. To radi država koja hoće da zna šta ima na svojoj teritoriji, baš zato da je, kad se pojavi povoljna cena, da ponudi investitor. Međutim, vi imate primenjena. Dođu stranci na osnovu određenih metoda, naslute da nešto ima. Oni plate, vi im date koncesiju, oni to plate. Znači, od 2004. do 2024. 20 godina. Znači, Rio Tinto, ja ne branim firmu, veliki su oni, oni će živeti bez ovoga. Uložili su preko 500 miliona dolara. Praktično, pritom rizikujući, niti da to nađu, niti da uđu u eksploataciju. Nijedna država ne radi primenjena istraživanja u svoje, nego to rade privatne kompanije. To ljudi moraju da shvate. I oni ulažu svoja sredstva bez šanse, može se desiti da ništa ne izvuku, da su na čistom. To država Srbija ne može, ne mogu ni druge zemlje to da urade. To ljudi moraju praktično da razumeju. Znači, to baš ne ide tako kako mi pričamo, jednostavno sad zemlja Srbija nema te pare. Vi nemate u Evropi sada državna kompanija koja može da izbuši bušotinu 2 km. To rade privatne kompanije. Privatne kompanije koje ulažu, zato to radi Rio Tinto, zato što je među prve tri, zato što ima ogroman kapital koji može i sme da rizikuje da se ništa ne desi. Tako da ja ne bi to pričao zašto. Ja bi najsrećniji bio da mi imamo našu kompaniju koja može da istražuje, međutim, mi jedva radimo i ta osnovna geološka istraživanja. Pa zamislite da date nešto sad 500 miliona, a da ovo što u stvari još će uložiti i da pritom ne znate. S druge strane, ovo što kolega kaže, hoću samo ljudima da razjasnim. Natrijumske baterije postoje već zadnjih 10 godina. Imam sreću, moj kolega se bavi, sad mu kolega, jedan naš student radi kod njega doktorat. One su tu prisutne više od 10 godina. I ima jako veliki problema. Inače, da nema, one bi bile. Ljudi treba da znaju, natrijumske baterije sada počinju da se koriste, pre svega, kao veliki kapaciteti da možete da skladištite energiju iz vetrogeneratora i tako dalje. Problem
kod natrijumskih baterija u odnosu na ove litijumske, što bi vam sada baterija bila duplo veća, pa sada ako hoćete da pacemaker umjesto bude ovoliki, da bude da vam uradio, znači duplo veća, to bi značilo da sad sve baterije morate da promenite, da menjate dimenzije. I to kolega možda kaže šta hoće. Znači one su tu prisutne i činjenica da počinju da se koriste tamo gde vam veličina nije toliko bitna. Ali kad vi imate laptopove, tablete, elektronske uređaje, medicinske uređaje, jako je bitno kolika je baterija. Tako da se ja ne bi složio sa tim praktično, ajde, to je ovo, deo ostavit ćemo, ne koristi se slučajno, litijum i tako da. Ima natrijum svojih prednosti. A da li potreba za litijum u mopada? E, to sam teo, dobro ste me podsjetili. Evo ovako, prosto ljudi da znaju, da decembra 2023. godine tona litijuma je koštala negde oko 70.000 dolara. Što je sasvim normalno kad se nešto pojavi novo, znate kako, skoči cena, svi se zaštite. E, sada je cena otprilike 14.000 dolara. Ako pročitate sve ekonomske analize, a siguran sam da kolega to zna, praktično činjenica da će kratkoročno cene jako biti ono fluktuirajuće. Ići će gore i dole, sve zavisi od trenutne potražnje. Imamo sada da je stala potražnja električnih automobila jer su jeftiniji u Kini, Evropa se štiti, Amerika uvede 100% carinu i tako dalje. Međutim, kada dugoročno, znači u naredni 10-15 godina, za više od 10% će otići vrednost cena litijuma. Pa sad hoćemo da gledamo do sutra ili ćemo da gledamo malo dalje. E sad je to sad stvar svakog od nas. Ja kao laik sad kad vas slušam imam potpuno dva oprečna mišljenja i vrlo je teško zaključiti ko je u pravu, a zaista su oprečna mišljenja. Prosto je neverovatno da ljudi nauke... Kolega je rekao da je sada cena niska i činjenica da je cena niska. Bitno je da razumete sledeće. Znači, mi imamo ogromnu eksploataciju uglja. Znači, eksploatiše se 40-ak miliona tona godišnje uglja, od njega se dobija struja. To nam je jedan od osnovnih resursa koje imamo energetskih. Tu eksploataciju vrši EPS. Za mene je to država. Znači, ono jeste kompanija. EPS radi svoje istraživanja, otvorit će sada novo polje u Kostolcu i tako dalje. Ali je to država. Jer vi mislite da država ima mogućnosti da eksploatiše litijum? Kako da ne? Naravno da ima mogućnosti. Država ima mogućnosti. Da radi sva istraživanja, sve pripreme. Država, u ovom trenutku, kao što je profesor Cvjetić rekao, mi imamo divan geološki zavod sa divnim kolegama tamo koje vrše sada trenutno osnovna hidrogeološka istraživanja za potrebe izrade karata. Znači, rade se osnovne geološke karte, osnovne hidrogeološke i inženjersko-geološke karte. Ti ljudi su prvo izuzetno stručni i oni će završiti taj posao koji imaju. Onog trenutka kad ga budu završili, počeće da rade detalje. I naravno da ima ko da radi. Znači, to što se vrše osnovne istraživanja, tako isto izgledaju... Ima li sredstava za to? Kako da ne? Naravno da će biti sredstava. Naravno da će biti. Odakle? Srbije sredstva za to? Pa vidite vam, kažem, mislim, mi toliko para dadu smo na svašta, na koje kakve ekspoje, na Beograde, na vodi i tako dalje, ne možemo da damo pare za nešto što će nam doneti novac. Mi do sada sve pare koje smo dali u poslednjih 12 godina dali smo za projekte koji ne donose novac. Ili ne donose novac državi. Jer da donose, mi ne bi se i dalje pozajmljivali. Nama i dalje, koliko ja mogu da primetim, raste zaduženost. Kritičari iskopavanja litijuma kažu da će Drina biti ugrožena. Da će sva voda Podrinja biti ugrožena. Da li je to tačno? Ponavljam još jednom, svi kritičari koje vi spominjete slobodno neka dostave u pisanoj formi šta tačno, gde, na kom lokalitetu. Ali samo bi se vratila samo na jednu stvar. Vezano za nadzor, odnosno inspekciju. Državi i vladi Republike Srbije, nema veze iz kog resora dolazi, nije bitno da li se aktivnost sprovodi na terenu od strane državne kompanije ili od strane privatne kompanije. I to imamo nekoliko primera u poslednje vreme gde je pokrenuti privredni spor protiv kompanija koje nisu državne, zato što nisu radile u skladu sa merama koje se nalaze u uslovima, programima, planovima i u studiju proceni uticaja. Da bi građani razumeli, zašto je ovaj proces sada koji je započet juče od strane Ministarstva zaštite životne na inicijativu kompanije važan? Dok ne dođemo do momenta da studija procene uticaja na životnu sredinu za prvu fazu, odnosno za rudaranje, za rudarski deo, ne ispuni sve kriterijume u skladu sa zakonom i pravilnikom i na tu studiju hipotetički se ne da, odnosno da saglasnost, ne postoji sledeći korak koji se zove podnošenje zahteva u Ministarstvu rudarstva i energetike za izvođenje rudarskih radova i za izgradnju rudarskih objekata, odnosno za rudaranje.
Zato, svi koji imaju bojazan, a osnovano je da se ljudi boje i da imaju strah od svega što je nepoznato, što je po prvi put, a ovo jeste po prvi put, jer da smo imali znanja, sredstava, kapaciteta, mi bismo ovo započeli da radimo. Mnogo ranije u odnosu na ovaj period gde smo mi danas. Ali nismo. Iz tog razloga nam praksa, kako od kompanije strane, tako i od naših strateških partnera, ste na početku i pomenuli da smo potpisali memorandum o strateškom razumevanju sa Evropskom unijom, izuzetno značajan. Iz tog razloga nam je jako važno da svi koji imaju bilo kakav argument u pisanoj formi, da ima uporište, da nije paušalno iznošenje, jer ne bih volela da dijalog u narednom periodu, bilo da se tiče životne sredine ili da se tiče ekonomskog dela, ima bilo šta što se kaže to je interesantno. Ne može nešto da nam bude interesantno. Mi moramo da imamo odgovorno uporište, činjenične informacije i podatke da bi mogli uopšte da idemo korak dalje. Tako da, da li je nešto interesantno ili nije, da li može da bude u ovom konceptu ili onom, da bude u poluprivatnom državnom i tako da. Niko nije rigidan da čuje apsolutno sve što će da bude boljitak za nešto što je zaista prekretnica u zelenoj tranziciji Srbije. Možda spremate takav dokument, ili se spremate da se obratite sa tim nekim vašim zapažnjama, analizama? Ja sam skoro doputovao nazad u zemlju, pa sam tek juče saznao da su predali zahtev za obim i sadržinu studije. Predali su zahtev, ali je važno da i vi znate, jer ste juče doputovali, ali građani. Kompanija je predala zahtev koji nije imao narativan deo u skladu sa pravilnikom opisan do nivoa koji je neophodan, niti je imao podatke, pre svega koji se tiču vodoizvorišta u smislu priloga gde treba da se prikaže koliko je udaljeno koliko je udaljeno prvo vodoizvorište, odnosno njih 4 ukupno koliko je prikazano, tako da u 9 tačaka je poslata dopuna da bi taj zahtev bio u potpunosti u saglasnosti sa izvodom i studijem. I onda je prošao proceduru kada je došao do nivoa da bude uredan i juče je zvanično stavljen na javni uvid. Tako da ste došli tamo na vreme, dobrodošli nazad. Profesor Cvjetić, vaše kolege i vi insistirate na činjenici da je Jadar rudnik zatvorenog kopa. Jeste. Zašto je to važno? Vidite ovako, deo te euforije, kada je to krenulo, nažalost, gostovali smo u nekim emisijama, ajde da sad, ne volim da prozivam i tako dalje, a u pozadini, mi pričamo o rudniku, u pozadini idu slike površinskog kopa, idu, da kažemo, ona slana jezera kako se praktično uči leo i tako dalje, proizvodi litijum, isparavanjem i tako dalje, što apsolutno nema veze s ovim projektom. Prosto za vaše slušaoce, rudarska tehnologija. Mi možemo da eksploatišemo tako što ćemo rudnom telu da priđemo sa površine. I to vam je površinski kop, što kolega kaže, kostolac i tako dalje. On stvarno ostavlja, kako mi to kažemo, mesečeve kratere, ne možete da sakrijete. Zato što s površine vi morate da sklonite sve ono što nije produktivno da dođete do rude. I to dolazi u obzir kad su vam ležišta plića. Ovde se radi o ležištu koja se nalazi na dubini od 450 do 600 metara. To ne dolazi u obzir, jer bi, da kažemo, taj na površini otkop sigurno došao do Loznice, da se ne šalim, do Šapca i Cera i tako dalje. Znači, to ne dolazi u obzir i koristi se podzemna eksploatacija. To znači da mi na pogodan način, kako mi to zovemo prostorije otvaranja, ili otvorimo dva okna, vertikalne prostorije, ili neke niskope kose prostorije, dolazimo do ležišta, sva razrada ležišta prostorije rade se dole, eksploatacija, samo se gore pomoću tih okana ili kosih prostorija izvodi se ruda i ide praktično na obogaćivanje. Znači sve ono, prašina, gasovi, praktično sve ostaje pod zemljom. Jedini taj ključni problem što kolega kaže jeste ukoliko imate vode, mi vodu dole moramo da sklonimo da bi ljudi mogli da rade, da bi mehanizacija, ta voda se pumpa na površinu. Pritom ljudi moraju da znaju, ne pumpa se to sad crevo, pa vi gurnete u korenitu Jadar bilo koju drugu reku. Malo pre sam pomenula Drinu, pomenula sam sve vode Podrinja i to zagađenje i te pretnje koje postoje, odnosno o kojima se priča. I to je opet iz te eufore kad su rekli 20.000 litara. Ako ukucate na Google koliko treba litara vode za jednu tonu, vama će izaći podatak 20.000. Treba 20.000 litara slanih rastvora za jednu tonu. Prosto ljudima da kažemo šta znači slani rastvor, kako se eksploatiše tamo najviše onaj taj trougao Čile, Argentina i Bolivija, praktično izvlačite podzemne vode, kolega to bolje zna, izvlačite podzemne vode u kojima je rastvoren litijum,
kao što smo deca učili smo kako se so izdvaja. Sipate u bazene, voda isparava, vi skupljate dole koncentrat, litijum, hidroksid ili tako da. Eto, i tu stvarno treba ogromne količine vode da bi vi dobili. I to se koristilo. Ova tehnologija je sasvim drugačija. Znači, prema projektu, da vam kažemo, od 5 do 8 kubika po toni jednog litijuma. Znači, toliko treba vode. Pritom, računa se, da kažemo, veliki procenat koristi se upravo ta voda koju mi izbacujemo iz jame da bi se bezbedno moglo raditi. Taj deo vode, skuplja se voda sa placa, sva kišnica i tako dalje, pa samo dodatak, razlika u momentima kad treba. Sve zavisi od faze, da kažemo, razvoja projekta. U početku neće trebati, kad dođe neki maksimum proizvodnje, trebaće više vode. Kažem, opet, taj deo... Ali tvrdite, ne toliko da bi ugrozilo... Ne, ma ni slučajno. Da vam kažem, Drina, oko 350 kubika u sekundi, a ovde, ono što bi se zahvatalo, da vam kažem, ide na deseti deo, ma kakini procenta, kad tamo pogledate, da ne bi da pričam broje, ljudima ništa ne znači. Znači, to što bi se zahvatalo, pritom, ne iz Drine, ne gurnemo mi sad crevo pa vučemo iz Drine, ne, iz aluviona Drine. Šta to znači? Priobalje Drine, kao što se Beograd snabdeva vrenim bunarima. Uradi se par bunara i iz podzemlja se, iz vodonosnih horizonata se povlači deo vode koji trebaju. Ali zašto iz tog priobalja? Negde kod Lipničkog šora, ako je neko tamo, tu imate deo koji je devastiran, da kažemo, ajde, ilegalnim kopovima, skidanjem šljunka. Skinuli ste zaštitni sloj, te inače vode nisu dobre za snabdevanje građanstva i zato bi se buše praktično radili tu bunari, koristila ta voda, pa pre procesa čistila, pripremala i tako dalje. Znači, daleko, daleko, mislim, smešne su te cifre. Odmah da vam kažem, to apsolutno ne stoji. Tako da. Kada se govori o zaštiti životne sredine, često čujemo kao argument da Evropska unija ne bi uvozila ni sirovine, ni proizvode koji nisu izrađeni po najvišim ekološkim standardima. Da li je vama to neka garancija? Pa ne, da vam kažem, mi smo očigledno reeksport zemlja postali za Kinu, kao što vidite, znači možete jako lako da vidite šta se dešava kod nas. Ono na što bi se vratio, što je vrlo bitno u celoj ovoj priči, proces Cvetić je potpuno u pravu. Za sam proces dobijanja litijuma kod nas ne treba tolika količina vode. Problem je u tome što se litijum svuda u svetu dobija iz slanih rastvora, znači bukvalno isparavanjem u bazenima. Ovde kod nas je situacija dosta drugačija, znači jadarit je vrlo specifičan element, i vrlo teško je razbiti njegovu kristalnu rešetku. Odatle i cela priča vezana za sumpornu kiselinu. Kada su vode u pitanju, ono što je, ajde da kažem, moja uža stručnost, šta je problem? Problem je u tome što je to cela ta zona oko rudnog tela, znači pod pritiskom. Znači voda se unutra nalazi pod pritiskom. Da bi gledaoci razumeli o čemu se radi, onog trenutka kad izbušite bunar, vama krene voda obično da curi napolje van bunara. To se zove arterska izdan, ona može da bude arterska ili subarterska, znači ili da curi ili da se podigne značajno. Oni taj ceo pritisak koji se nalazi oko rudnog tela treba da oslobode, da bi mogli da uđu u rudno telo, jer inače će ih podaviti dole. I sva ta voda mora da izađe iz tog rudnog tela. Onog trenutka kad ta voda izađe iz tog rudnog tela, ta voda je opterećena svim i svačim. Između ostalog i arsenom, koga vidimo da se javlja svuda oko piezometara, odnosno istražnih objekata. Mnogo je velika količina vode koju će oni ispumpati. Nije samo problem u količini vode koju će oni ispumpati. Problem je u tome što vi tamo imate 800 mm kišnog taloga godišnje. Da bi opet gledaoci razumeli, znači da na jednu kocku od metar puta metar padne 800 litara kiše. 2014. godine palo je 1214 litara kiše na taj jedan kvadratni metar. Mi smo imali tamo poplave epske. Znači, te iste poplave su se desile, kako ste rekli, 2019. godine, ali su one bile pre toga još 6 puta, znači od trenutka kad merimo. Znači, od 1946. godine na ovamo tamo je 6 puta bilo poplava. Problem je što cela ta priča vezana za rudu, kako ništa neće izaći odande. Vi morate da iznesete rudu. To su stotine tona rude koje će biti iznošene iz rudarskih radova, stavljene na privremenu deponiju, odakle će se dalje prerađivati. Sve preko toga svega će padati kiša. I ne daj Bože nekih poplava. Sve to će se sjuri u Drinu. Ne, ne. Zašto? Samo da završim ovo što mi je jako bitno. Da budete predne. Na osnovu čega tvrdite da će to sve da se sjuri u Drinu? Prvo, Drina nije tu, prvo imate korenitu, Jadar pa Drin. Na osnovu čega će da se to slije sve u Drinu? Znači, poplave koje su do sada bile u toj zoni govore o bujičnim tokovima koji se tamo javljaju. Štavica ima negde oko 70 puta razliku između minimalnog i maksimalnog protoka. Znači, govorimo o bujičnom toku. Štavica je reka u čijoj dolini hoće da se pravi deponija.
Znači, ne daj Bože, bilo kakvog ekscesa, koji je u rudarskim radovima, pa moglo bi se reći neizbežan, nama će sva ta voda da se jadrom i korenitom slije u Drinu, a iz Drine u Savu. Znači, još jednom naglašavam ovu priču sa početka razgovora. Znači, mi smo već u vodnom telu koje se nalazi 15 km udaljeno i 4 km udaljeno od toka, kako se zove, Drine, našli arsen. Da li je on rudnik Stolice, da li je Rio Tinto, nebitno je. Znači, propagacija zagađivača je jasna. Znači, mi je vidimo. Ona je jasna i obrađena u ovim dokumentima koji su dati. Ja ne vidim razlog za dalje razmišljanje. Ja pitam samo to što se naš, koja je to koncentracija arsena? To je koncentracija takva da je detektovan arsen. Znači, ona je u MDK... Da li je to veća od dozvoljene granice? Ne. Ona je u MDK, ali je 2019. prvi put detektovan arsen. Znači, do 2019. godine nikada nije detektovan. Sada ga detektujem. To nije tačno. Znači, pogledajte izveštaj ministarstva kvalitet zemljišta za 2015-16. godinu. Pričamo o uzorku vode. Ja vam kažem, pogledajte. Pričamo o uzorku vode. A to što je na zemljištu kad tam mora da potone. I pre ili kasnije. Ako ja ne pričam istinu, onda ja pričam ono što tamo piše. Znači, ja ne pričam nikakve svoje observacije, nego pričam o onome što je napisano u tom dokumentu. Apsolutno se slažem. Sami ste rekli, znači, daleko ispod neke granične vrednosti, poznato je da i ovde u Rudi nađeno je u tim kompozitima na 2-3 mesta, to su mali. Tvrditi na osnovu jednog uzorka, da li je to Rio Tinto i tako, to je, mislim, stvarno sramota. Ja ne tvrdim da je Rio Tinto. Pa pomenuli ste Rio Tinto. Ja pominjem da postoji mogućnost da je neko zagadio. Da li je rudnik Stolice, da li je Rio Tinto, šta je? Zašto ne mislite da je to prirodno? Zašto ne? Ako tu imamo banju Koviljaču termalne vode, ako imamo ležište dole koje je bogato, koleginice rekli, pojavljuje se sve to. Da, zato što do sada bi se detektovao arsen da je prirodnog porekla. Pošto se nije detektovao od 2015. do 2018. a 2019. mi ga detektujemo, znači ispod MDK, naravno, svakako, znači da postoji propagacija. Od čega je propagacija? Ja zaista u ovom trenutku neću da ulazim u to. Mislim, to ima ko treba time da se bavi, ne ja svakako. Ceo spor i oko moga rada je nastao zato što su nedorečeni. Znači, ako nađete nešto u tragu, to ništa ne znači. Verujte mi, ovde je lepo napisao, nađeno je u ležištu. Ima u ležištu, kad su pravljeni kompoziti i tako dalje, ima. Što ne znači da ne može da se pojavi. Ali molim vas, imamo tu čitavo rudno telo, imamo banju, Koviljaču i tako dalje, tako tvrditi, to je daleko, daleko ispod granice. Ne možemo samo reći, onda kad kažete reka praktično korenita, okolo te reke, pomenuli ste tu rečicu gde će biti... Štavica je potom. Da, štavica. Kad kažete, poveća se 70%, u normalnom njenom objemu, kažite mi kolika je njen protok. Izuzetno male. Znači, u pitanu je bujični potok. Pazite, ovako, da se nešto... Mi smo ljudi, inženjeri, kad vi lajku kažete, to se poveća 5 puta 70%, ja bi se uplašio. Pa, lajci znaju šta je bujični potok. Ali u odnosu na čega? U odnosu na čega, morate reći? Kad se tih 70% poveća, i dalje ne predstavlja problem. Ja samo volim da budemo to ono što kao mi se stalno branimo koji smo radili, a vi dođete sa strane i onda jednostavno kažete i okrenete se ode. I ovaj biti, pa vidi, bit će 70%. Šta znači 70%? Šta znači povećan arsen? U odnosu na čega? Imate, nađete na jednom mernom mestu, na jednom, i tvrdite da je to od Rio Tinta. Pa mislim, to je stvarno, ja vam kažem, ne branim, koliko god vama delovalo. Ja ne branim. Ali je stvarno neozbiljno i sa naučne strane, čovek je isto inženjer. Pa ne možete tvrditi, u jednoj bušoti nađete zlato i okej, ajde otvaramo rudnik, eto zlata. Pa to je daleko od toga. Tako da, moli vas samo da budemo tu obazri. Daleko ispod, to je tek jedva detektovano, moguće da se pojavi, imate dole rudno telo, nije isključeno, rečeno je da se našlo u tim kompozitima koji su pravili, znači nije isključeno da se negde pojavi. Prosto vodom i... Jednostavno to, samo da budemo dosledni, da ne unosimo zabunu. Samo kratko, može li poljoprivreda uz ovakav rudnik? To će da potvrdi procena uticaja. To će da potvrdi procena uticaja i to će da potvrdi dokument koji željno iščekujemo, sad već mogu da kažem, određeni duži period, bez obzira što je ovaj dokument koji je kompanija objavila javno dostupan i koji je mogao da da uvid građanima i široj javnosti o čemu se tačno radi. Ono što je izuzetno važno, samo da napomenemo, u području o kom pričamo, imali smo, pored akcidenta Stolice, koje je uzrokovan
vremenskom nepogodom. Mi ćemo insistirati u studiji da se definišu mere ublažavanja i projekcije u vidu trendova kako može da se reaguje i da se prevenira uticaj klimatskih promjena u konkretno na ovaj projekat i na sve njegove segmente. To je izuzetno značajno. Vi kao inženjer vaše struke to vrlo dobro znate i zato mislim da je ovo prava prilika ako imate i stranu ekspertizu ili primer prakse na koji način to može da se unapredi. Pošaljite takođe u vidu komentara. Mi smo prošle godine uklonili istorijski otpad koji se nalazio u tom kraju, konkretno iz fabrike Viskoza kod Loznice, preko 2753 tona opasnog istorijskog industrijskog otpada, gde je potvrđeno od strane inženjera i licenciranih laboratorija da to zagađeno zemljište sada imamo potpuno upotrebljivi zemljišni resurs koji može da bude na raspolaganju kako poljoprivredi, tako građanima i tako dalje. To je dokaz da zelena tranzicija, koja je i današnja naša tema, jer smo otišli malo u neke segmente koji se tiču konkretno detalja projekta, što mislim da je isto važno, jer imamo s jedne strane profesora koji je radio na dokumentaciji, sa druge strane eksperta koji je osnovano ili neosnovano zabrinut zbog manjka informacije ili dezinformacija za taj segment, tako da je ovo značajno. Ali da kažemo da zelena tranzicija, ako ne prihvati da izazove u zaštiti životne sredine ne pretvori u mogućnost za razvoj i rast, mi onda ništa nismo razumeli. Izvinjam se, samo još jedna rečenica. Imam konkretan primer da bi građani razumeli. Dugo se govori o brzoj deonici u istočnom delu Srbije preko Donjeg Milanovca i Kladova. Mi dve godine komuniciramo sa koridorima Srbije na koji način da predupredimo da ta brza deonica u tom projektovanom smislu ne prolazi kroz Nacionalni park Đerdap. I mi smo u tome uspeli, oni će izmeniti projektnu dokumentaciju u onom delu koji zahvata prvi i drugi stepen zaštite, gde inače već postoji put. Ovo govorim da bi građani razumeli. Kada ima, a ima dovoljno znanja, iskustva, upornosti i odgovornosti prema struci, može da se nađe kompromis za sve ono što je potražnja i potreba s jedne strane privrede, razvoja svih delova Srbije, a sa druge strane da se apsolutno zaštiti životna sredina. Htjela sam da vas pitam, da li je vaše ne konačno ne? Ili može nešto da vas ubedi, neko istraživanje da kažete, pa čekaj, ovo je možda zaista razvojna šansa? A životi i životna sredina nisu ugrožene. Da, mislim, lepo je i treba da se vratimo ka zelenoj tranziciji. Mislim da to i jeste nešto lepo o čemu treba da razgovaramo. Ovo ne koje ja danas pričam, nije samo moje stručno ne, zato što ja zaista mislim da to ne treba da eksploatiše neko drugi. Ako dođe do toga, treba da eksploatišemo mi. Ovo ne su dali ljudi sa lokala. Znači, ljudi koji žive tamo. Za mene je njihovo ne konačno ne. Znači, rudnika tamo nikad neće biti. Znači, nemojte imati dileme jednog trenutka. Znači, nikada se neće otvoriti. Kako možete biti da budete sigurni? Pa znate kako da vam kažem, mi se zvanično vodimo kao demokratska zemlja. Ako vi imate trenutno raspoloženje ljudi takvo, da niko nije zainteresovan za to i da je većinsko raspoloženje protiv, onda je pa potpuno normalno da se to ne radi. Znači, meni bi bilo sasvim logično da ministarstvo i vlada čuje te ljude koji tamo štrajkuju, bune se i tako dalje. I da to bude sasvim dovoljan razlog da... Ne mislite da ti ljudi možda mogu da promene mišljenje? Ne. Ti ljudi ne treba da menjaju mišljenje. Ti ljudi imaju svoj posao koji tamo rade, koji je vezan za zemljoradnju. Mi toga više nemamo. Da li treba ili mogu da menjaju? Pa oni mogu da menjaju. Rekli ste da ne treba da menjaju. Po meni ne treba. Znači, po meni ne bi trebalo da menjaju mišljenje. Oni treba da ostanu u toj zdravoj sredini. Koliko je ona zdrava, mislim, to je sad pitanje s obzirom na sve ovo čemu smo večeras pričali. Ali ne, oni ne treba da menjaju mišljenje. Oni treba da se bave uzgojem stoke. Mi više nemamo stoku, mislim, da se podsjetimo. Ali ono što je jako važno, mi više nemamo vodu. Znači, mi već 20 godina beležimo drastičan pad naših vodotoka, znači Save, Dunava, Morave. Znači, beleži se pad nivoa, beleži se pad proticaja i mi više vodu nemamo. Ovog leta smo imali suvo leto, mislim da je u uvodnoj reči o tome i pričano, i mi ćemo na kraju ostati bez vode.
Ono što je bitno i ono što moram da vam kažem, to je da je Mačva još jedan od retkih resursa gde su nam ostale podzemne vode koje mogu da se eksploatišu za vodosnabdevanje stanovništva i da ukoliko to budemo zagadili, onda više ne treba da pričamo ni o kakvoj tranziciji. Na samom smo kraju, vrlo kratko, tražili ste reči. Da, ovo što je kolega rekao, činjenica, kad pročitate i ovu, da kažemo, strategiju upravljanja vodama u Republici Srbiji, činjenica, to je neki drugi region, Srem, Mačva i tako dalje. Mačva i spremajući se za ovo, malo sam pogledao, mi pričamo tu i stvarno su tu neke rezerve vode. Pazite, kad to kaže jedan profesor Stevanović, koji je stvarno svjetski ekspert, tu nema sumnje, treba slušati. Međutim, hoću samo čisto da pokažem ljudima šta znači danas da budete ljudsko biće. Priča kolega, to je Mačva. I ja sam sad pogledao, tu se smatra po toj strategiji Mačva je jedno cela izdan. Debljina čak i do 70 metara ide. Tako, je. E sad vidite ovako, meni nije bilo teško, ja izađem i pogledam taj deo centralne Mačve, to vam je opština, ajde da kažemo, Bogatić, Šabac i Loznica. Zajedno imaju 120, oko, da me ne uzimaju, oko 120.000 hektara poljoprivrednog zemljišta. Ja onda sednem i izračunam, po jednom hektaru vam treba, otprilike, gledao sam evropske standarde, sve zavisi koliko zemlja ulaže, treba vam od proseku u Evropi 150 do 200 kilograma veštačkog đubriva. Pritom, iskorišćenje đubriva ide u najboljem slučaju, da vam kažem, do 60%. 40%, znači na tih 200 kila, 50 kilograma, pomnožite po hektaru puta 120.000 hektara. Svake godine ostane, pošto ne ostane, negde potone. Znači, odlazi dole u vrlo plitke izdani. Međutim, nikako ne bi volio sad još poljoprivrednike protiv mene. Ali vam samo kažem da je to prosto tekovina civilizacije. Da, sad treba da ne proizvodimo hranu. Znači, prosto da vam kažem da moramo malo da pogledamo i širi komplet. Ja se slažem sa kolegom, ja bih volio da mi kopamo, to je nemoguće. Rekli ste, nemamo sredstava. Ti ljudi, da li treba? Treba da odluče, praktično oni. Ali, naš civilizacijski, naša tekovina, mi neke stvari moramo malo da sagledamo. Dobro, ostalo mi je samo nekoliko minuta. Mi smo pozvali naše posetioce našeg sajta da pošalju pitanje. Ja ću da kratka pitanja pročitam u odgovor i moraju da budu kratki, pošto imamo zaista 5 minuta. Koje garancije postoje da će se poštovati ekološki standardi ako dođe do otvaranja rudnika i ko će provjeravati da li se standardi poštuju? Pre svega inspekcija, i to ne samo Ministarstva zaštite životne sredine, već je i inspekcija Ministarstva rudarstva i energetike, Ministarstva građevine, zato što objekti koji se budu gradili će biti u njihovoj ingerenciji i to će biti definisano između ostalog i studijom u proceni uticaja, i zato je važno da apsolutno svi učestvuju u istoj kako bi mere bile precizno jasno definisane i kako bi monitoring bio precizan. Da sutra nadzor, odnosno inspekcija na osnovu planske dokumentacije i drugih uslova ishodovanih kao što su vodni uslovi, uslovi zaštite prirode, uslovi zaštite spomenika kulture, uz definisane mere u studiji mogu na terenu da rade nadzor i da vrše inspekciju. Jasno. Kako će se izbjeći zagađenje i isušivanje podzemnih voda i da li je to uopšte moguće? Pa da vam kažem, to pitanje u stvari ne stoji. Zašto isušivanje? To se pojavilo i ovaj kolega koji je pričao, ja mislim, u Ljuboviji kad je bilo, zašto bi se isušivalo? Praktično odvodnjava se taj jedan sloj. Vi gore imate vodonosne horizonte, između imate praktično nepropusne slojeve, apsolutno ne dolazi, nije u pitanje, znači nije upitno kako je isušivanje. Znači ne treba na taj način uopšte razmišljati. Jel će biti isušivanje, saglasni ste? To sad ne možemo da kažemo. Znači trenutno u prirodi postoji nekakav ekvilibrium. Rekli smo da je znači ta izdan dole pod pritiskom, ova gornja izdan koja se koristi, koja je u aluvijalnim naslagama, šljunkovito-peskovitim naslagama duž dolina reka, ona je sigurno u nekom kontaktu. Ukoliko se bude, znači, oborio taj pritisak dole, možemo očekivati da će doći do obaranja nivoa podzemnih voda u aluvijalnoj sredini. Ja samo da dodam, znači, svi modeli su pokazali da spuštanje nivoa u toj najpriču izdaj koja se koristi na nivou je prosečnog spuštanja nivoa inače koji se dešava. Eto, to pišu u studiju, to su radili. Reći vam ovako, kop drmno je oborio nivo podzemnih voda od prirodnog negde oko 100 metara. Ja se samo izvinjavam, ovo je vrlo opasna paralela. Šta će se tamo desiti, ja ne znam. Vrlo opasna paralela. Površinski kop, podzemni kop, na nivo spuštanja voda, nemaju nikakvog zajedničkog dodira. Površinski kop, profesor je potpuno u pravu, znači paralela možda nije sjajna, ali je vrlo jasno šta može tehnički da se izvede u nekoj zoni. Zato molim zainteresovane građane da zaista vode računa o odgovornosti prema izrečenoj reči. Čuli smo malo pre da će Srbija ostati bez vode. Da li zbog projekta Jadar ili nečeg drugog. To je jako
ozbiljna kataklizmična izjava i iz tog razloga ako imate podatak koji to potkrepljuje studiju, kogoda ima, vi ste to izrekli, vi morate imati odgovornost prema izrečenoj reči gde ste rekli da će Srbija ostati bez vode. Dajte državi Srbiji kao patriota i neko ko želi dobro svojim građanima, ko želi demokratski kao i danas da razgovaramo i da nastavimo, da vidimo ono što sve stručne vodoprivredne institucije, hidrometeorološki zavodi i ostale resorne i zavodi i institucije nemaju, da nam dostavimo. Nažalost, gospođo Pavkov, znači podaci kojima ja raspoložen su podaci hidrometeorološkog zavoda. I kada pogledate podatke hidrometeorološkog zavoda, imate meteorološki godišnjak i možete iz njega da izvučete vodostaje ove tri reke o kojima sam govorio i vidjet ćete znači obaranje nivoa podzemnih voda u tim rekama. Ja nijednog trenutka nisam rekao da ćemo mi ostati bez vode. Ja citiram, vi ste rekli mi ćemo ostati bez vode. Citiram, možda ja nisam dobro čula. Ja sam rekao da, znači, da se nama nivoi podzemnih voda drastično obaraju u poslednje vreme zbog klimatskih promjena i da vi ove godine, recimo u Gornjem Milanovcu, niste imali vodu dva meseca. Okay, a tako to isto se zove ostati bez vode. Apsolutno, razumem, onda ja sam možda pogrešno percipirala. Samo da vam objasnim dalje. Znači, problem je u tome što obaranje tih površinskih voda, znači njihovog nivoa, automatski obara i podzemne vode, a mi se svi snabdevamo iz podzemnih voda. Tako da su podaci dostupni, oni mogu da se vide na sajtu Hidrometeorološkog zavoda i jednom vrlo prostom analizom možete da dođete do zaključka kolika su ta obaranja. Po onome što sam ja zadnji put gledao, u pitanju je 2 metra. Ali to je već kriva klima, nije kriv projekt. Veoma ozbiljno. A reka Jadar, samo da bude kratko, jasno 30 sekundi, da bude jasno gledalcima ko je bio na terenu, može u nekom segmentu da se preskoči. Tako je, o tome pričam. Hvala, samo je važno da to razumemo. Mi sad idemo u studiju informativne redakcije Blic televizije, pa se vidimo za nekih pola sata ponovo ovde.